zašto se Beograđani često bune kada se sruši neka zgrada koja je 100 godina stara, zbog toga što takvih zgrada ukupno u Beogradu imamo 100. Da ih imamo hiljade i hiljade, niko se ne bi bunio. Tako i u ovom ovde slučaju Kosančićevog venca vrlo je pipava stvar kada se pojavi makar i jedna nova zgrada i mislim da je to i za, da kažemo, građanstvo Beograda i za široke narodne mase zanimljiva tema, a o kojoj se vrlo malo znaju i za koju se oni zapravo uopšte ne konsultuju. A sa druge strane smo i ovde iz nekog razloga što sve je manje poverenja u institucije, jer ovo je zaštićena kulturno-istorijska celina, jedna od takvih na Starom gradu, a nažalost vrlo često ne izgleda tako. Kad smo već ovde, kad smo počeli s ovom starom arhitekturom, a pričat ćemo o Parižankama, ja bih samo da malo snimimo proporcije ovih starih zgrada, pa da onda kada budemo pričali o ovim novim starim zgradama, možemo malo da bolje sagledamo te proporcije. Kad kažeš proporcije, samo volumen, obim, kvadratura. I ovo sve što se nalazi uopšte, znači proporcije od elemenata koji su na fasadi, fasadnih elemenata, do čitavog objekta. Znači svi, ne znam, stubići, ukrasi, kvadratura, visina objekta, proporcije jednostavno svega arhitektonskog što je primenjeno, a vidjet ćemo kod Parižanke zašto je to zanimljivo. A čekaj, sad pominješ nekakve Parižanke, o čemu se radi, šta su Parižanke? Parižanke su nove stare zgrade Beograda, koje, zato smo i ovde, jer jedna od njih niče upravo, to jest treba da nikne na Kosančićevom vencu, a već imamo nekoliko njih simptomatično po Dorćolu i Vračaru. I u narodu su postale poznate kao Parižanke, zato što valjda ljudi koji žive u njima žele da se osjećaju kao da su u Parizu, ali onom od pre 2 veka, ne ovom sad Parizu. Na ovom mestu nije bilo ništa značajno, bili su nekakvi manji objekti. Ja kad sam gledao slike Starog Beograda koje imam kući na kompjuteru, tako stanje je barem poslednjih 100 godina bilo. Znači, ništa posebno značajno, ništa što bismo mogli da kažemo da je bilo neophodno sačuvati. Tako da na ovom mestu jeste zacrtano u urbanističkim planovima da nešto nastane. Ono što je problem ovde je pitanje toga šta će ovde nastati. Neki bi rekli da je problem da ovako nešto što imamo na ovoj tabli nastane bilo gde u gradu, ali onda je posebno velik problem ako nastaje na ovom ovde mestu. Prva stvar sa ovom tablom je što ona je vrlo problematična. Naime, ovo što tu postoji kao ovaj render, kao slika budućeg objekta, uopšte nije nešto što će nicati ovde. Ja kad sam pogledao na investitorovom sajtu, ovo je zapravo slika njihove građevine iz Baba Višnjine ulice. Znači, ovo je pod jedan dezinformacija u neku ruku šta će se ovde graditi, a po zakonu na ovoj tabli mora da bude render slika toga što će zapravo postojati na ovom mestu. Tako da s ove strane je već načinjen jedan prekršaj što se građanstvo dovodi u neku zabludu, u ovom slučaju i na veliku uzbunu, misleći da će nastati nešto ovde što očigledno ima barem 3-4 sprata. U urbanistički planovi za ovo mesto predviđaju da bude prizemlje, 1 sprat i potkrovlje sa neke 2 podzemne etaže, što je jasno zbog samog pada terena. Međutim, mi iz toga ne možemo, iz ovoga što piše na ovoj tabli, apsolutno ne možemo da saznamo da li će se to i desiti. Mislim da je to prvi problem i razlog za uzbunu. Posebno s obzirom na to, imajući obzir da investitor Maison Royal je već poznat da je na više mesta u gradu prekoračio tu dozvoljenu visinu, da su se tu posle dodavali neki spratovi i tako dalje. Tako da ja mislim da je to prva i najproblematičnija stvar tu. Drugo je ono što je Ljuba pričala, da je tu i pitanje neke arhitekture. Sad, mi se možemo ili ne moramo slagati da li je ta arhitektura kič i svakako u ovoj državi ne postoje zakoni da mora da se gradi u određenim stilovima i tako dalje. Dobro, ne u potpunosti ili da kažemo nisu tako striktni, ali za ovo mesto, pošto je Kosančićev venac, kao što smo rekli, zaštićena kulturno-istorijska prostorna celina, postoje vrlo striktni uslovi šta i kako može da se gradi. Mene zanima, ono što mene lično najviše zanima je kako je, pošto će se ovo očigledno graditi, pošto su dobijene dozvole, da li je, a očigledno jeste, Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Beograda koji je nadležan za očuvanje
izgleda i unapređenje izgleda Kosančićevo venca i za propisivanje uslova na koji način to treba da se uradi, dao dozvolu da se ovde nešto zida. Ako jeste, onda oni vrlo dobro znaju na šta će to da liči, pa bi voleo da to saopšte i nama. Nekako to nije iskomunicirano, isto kao što ja mislim da gradski arhitektar nije dobro iskomunicirao sa javnošću Beograda šta će se desiti na ovom prostoru Narodne biblioteke Srbije i da tu bi moralo da bude nekako malo šira diskusija oko toga šta mi tu želimo ili ne želimo ili kako to izgleda i šta se tu sve dešava. Tako mislim da je na ovom ovde vrlo pipavom, da kažemo, prostoru, na mestu gde treba biti krajnje oprezan kada se nešto novo gradi. Mi imamo nešto što ne znamo kako će da izgleda, a postoji velika mogućnost da neće izgledati baš lepo. Trenutno je javni uvid, to je jako važno naglasiti zato što je to poslednja instanca u kojoj možemo da učestvujemo i jako je važno da učestvujemo. Dakle, u pitanju je plan detaljne regulacije za područje Kosančićevog venca, koji podrazumeva ceo ovaj deo šanca ovde oko zgrade rektorata, veliko i malo stepenište, Narodnu biblioteku i onu parcelu koja u stvari ne postojeća sada, gde se planira izgradnja stambenog objekta. I to je nešto što plan obrađuje. Ono što je dominantna namena plana jesu javne funkcije i sadržaj kulture. Nejasno je baš koji tačno sadržaj. U pitanju je skoro 21.000 kvadrata koja bi trebalo da bude galerijski prostor, multifunkcionalni centar, a onda se na to nadovezuje još negde oko 6.500 kvadrata stanovanja. I to je jedna parcela koju smo pomenuli. Druga parcela je ona gde Sigma projekt na ćošku, to je onaj građevinski privremeni objekat. Fakultet primenjenih umetnosti se ruši, bez da plan navodi gde se premešta, ali objašnjava da ta zgrada nema nikakvu istorijsku kulturnu vrednost i da zbog toga može da se ruši. Ono što je problematično jeste što ne postoji nikakva procena o tome kako je doneta odluka da se radi 21.000 kvadrata kulture i šta se dešava u trenutku kada, na primjer, Kolačeva zadužbina je pred gašenjem ili kad je budžet za kulturu ispod 1%, kako onda to treba da funkcioniše. A ilustracije radi, dakle, to je, na primjer, 4 objekta Muzeja savremene umetnosti na ovoj lokaciji. Dakle, u pitanju su gabariti tih veličina. Posebno je zabrinjavajuće što, osim te procene, nedostaje jako puno dokumentacije propratno u samom planu, kao što su zaključak sednice za komisije, inicijativa Ministarstva kulture da se taj plan proširi, odluka o investitoru plana, koja je privatna kompanija koja se bavi kućnom hemijom i higijenom i gomila dodatnih dokumenta koje sam plan i napominje da se poziva, uključujući i konkursna rešenja koja su rađena za ovu lokaciju. Jedno je konkurs Gradske galerije koji je dobio biro Branislava Redžića koji treba da bude ovde, gde je ovaj prostor koji se kao zove Kalifornija, a drugi je Memorijalni park Borisa Podreke na mestu Narodne biblioteke i treće je zgrada ansambla Kolo, koja, na primjer, potpuno izostaje kao tema u samom planu, iako je konkurs rađen prošle godine u novembru. I sad se tu planira multifunkcionalni centar Đumurkana koji bi trebalo da bude kao dodatno sproveden arhitektonsko-urbanističkim konkursom. Takođe, ovo stanovanje koje se provlači kroz taj plan, dakle, ta parcela koja je gore na ćošku, ona podrazumeva 100% izgrađenost parcela. Dakle, potpuna pokrivenost objektom, iako su u obavezi da naprave nekih 20% sadržaja koji su otvoreni, zeleni i slično, to može da se reši kroz krovove. Dakle, krov nije javna površina, krov je privatno i pripada zgradi, ili vlasniku. Dok je druga parcela, ova parcela gde su buduće Parižanke, koja je s vrlo nekom upitnom tablom, koja bi trebalo da predstavlja gradilišnu tablu. Ona je protivna pravilniku o sadržaju i postavljanju gradilišnih tabli, prema izgledu, prema informacijama koje pruža, prema toj dozvoli koja ne znamo koja je. Opština Stari grad koja je izdala tu neku dozvolu koja ne postoji u objedinjenoj proceduri, nije pitala, na primjer, Zavod za uslove, što je protivzakonito. Živimo u takvom vremenu da, eto, pogled je postao privilegija bogatih, tako da neki novi ljudi koji ovde se budu uselili, da, neki ljudi sa jednog poznatog foruma koji prati građevinske projekte u Beogradu su se raspitali za cenu budućeg objekta. Ona će biti od 8 do 10.000 evra po kvadratnom metru, tako da ne sumnjam da će oni uzeti svaki kvadratni metar koji mogu i da neće imati neke moralne dileme da li dozidati koji sprat više, pošto imamo više takvih primjera.
Pa, kako da vam kažem, ovo je deo grada u kom ja živim ceo svoj život i to je neki pogled, to je praktično jedina stvar koja mi nedostaje u Beogradu kada negde odem i kada se vratim i eto, toga više neće biti, gledat ću jedan betonski zid. Ja inače živim u ovoj zgradi pored, koji je moj deda koji je bio slikar jugoslovenski, da kažem, imao svoje atelje i to je još uvek zgrada koji koriste umetnici gde se nalaze ateljeji i eto, to je nešto što meni privatno veoma mnogo znači. Nakon što su porušili ovih nekoliko, da kažem, glavnih objekata, vidim da su radili neka ispitivanja tla. Ali obzirom da su ova dva susedna objekta već krenuli pre nekih 20 pa i više 30 godina da se donekle naginju prema Savi, naravno da sam zabrinut znajući da će ovde sada da nikne jedna građevina koja će po svemu sudeći biti glomaznija nego što ova štura, tabla sa informacijama koja nije prema regulacijama i koja je u startu odmah najavljuje. Etaža kao takva ti ne govori puno jer ti, mislim, šta se često dešavlja? Ti imaš P+2, prizemlje plus 2 etaže i onda proglase prvu etažu da je, ne znam, prizemlje da je teren i drugi sprat postane prvi i ti tako krcaš kvadrate. Tako da ono za što se treba uhvatiti su kote, visine koje su dozvoljene. Ukupna visina zgrade u stvari. Da, jer ta spratnost je nešto s čim se naravno da, ajde da kažem, daju se vršiti malverzacije. Tako da nam to samo po sebi ne govori toliko jer se lako promeni. Visine nam trebaju, kote. Ovde taj urbanistički plan kaže da to treba da se uklopi između ove dve zgrade, da to bude u tim istim gabaritima i tako dalje. Verovatno će se uklopiti kada ti gledaš sa ulice, ali ti onda imaš povučeni spratić. Da. Ti imaš razne fore kako da se to uklopi, a da se malo i da iskoče. Najveći problem, kao i uvek, kada pričamo o arhitekturi i urbanizmu u Beogradu, je što mi nemamo pojma šta se dešava. To je ova tabla koja nam ništa ne govori, to, ja sad ne znam, konkretno za ovaj plan, kakvi su javni uvidi bili, nisu bili, ali javni uvid je kod nas stvar pro forme, mislim, to nema, i ni tu ništa ne saznajete ili ako hoćete nešto da primetbujete, to ništa ne vredi, tako da opet i uvek se vraćamo na taj manjak informacija koji svi kao građani imamo, a naročito oni koji su neposredno ugroženi, čovek koji živi ovde i koji se plaši zida koji će da mu nikne sutra i vrlo moguće da neće imati dan sunca do kraja života na Karaboru, mi imamo takvih primjera koliko hoćeš. A ja ponovo da se vratim na Zavod za zaštitu spomenika kulture, koji bi zapravo trebao da bude to sito i rešeto koje će to prvo da dobro protrese i da se bavi svim ovim temama o kojima se mi bavimo ovde i da mi onda budemo potpuno spokojni da ono što će se naći na ovom mestu, da ga mi nećemo ni primetiti sledeći put kad prođemo. Znači da ste sad otišli iz Beograda i vratili se 3 godine kasnije da vi prođete pored ovoga i da kažete je li ovde bila ta zgrada ranije ili nije bila ta zgrada ranije, nešto se ne sećam se ovog objekta. Znači da to prođe bez ikakvih potresa za okolinu i za, budućnost Kosančićevog venca. Ja imam neki utisak da Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, a i onaj Republike Srbije nije daleko od toga, da se oni ponašaju kao da eto, sačuvat ćemo vam nešto. Pa kao eto, biće nešto, od toga će biti sačuvano, pa vi sad vidite šta ćete. To je kao da imate Narodnu biblioteku Srbije koja kaže mi smo čuvali 100 starih knjiga, a 50 nam je propalo, evo da znam šta znam, ove neke smo izgubili i tako dalje, pa smo sačuvali neke. To se dešava kod nas sa tim, zgradama koje bivaju nadograđene, kao što smo rekli, tu ima po jedan sprat više i evo imamo odličan primjer toga odmah ovde iza nas. Ona, znači, tamo sad ponovo upadljivo zelena ofarbana kuća, to je rodna kuća Mike Alasa, Mihajla Petrovića, našeg čuvenog matematičara, koje je izgradio arhitekta Petar Bejalović 907. godine, sad ponovo mislim da je to ta godina, i koja je jasno se vidi gore da ona ima jedan povučeni nazad, da je dobila drugi sprat u ne tako davno vreme, što je ponovo za to morao da izda nekakve dozvole i ostalo Zavod za zaštitu spomenika kulture. Sad, kako se to desilo, to je ta stvar koja
koja nas brine i za sve buduće stvari koje se mogu dešavati ovde. I ponovo je povezano s onim što je Ljuba rekla da uvek je u pitanju samo još jedan sprat. A čekaj, imam utisak da Mika to nije nadograđivao. Inače, kuća Mikela se na prodaju i unutra postoji kompletna infrastruktura i urađena za kafanu, tako da to će biti ugostiteljski objekat. Da, i to je gotova stvar. Oni su se to potrudili, investitor se potrudio da stavi tablu i ovo izgleda kao da je u redu. Mislim, neko ko sad ne zna, a naravno većina građana nije informisana, ne zna šta bi tabla trebalo da sadrži, njemu ovo izgleda okej. Za razliku od mnogih gradilišta u Beogradu, ovde postoji tabla. To je već napredak, već smo negde stigli. Tako da, u tom smislu, opet jedan simulakrum poštovanja zakona i legitimiteta i svega ostalog, kao što su i sami ovi objekti o kojima bih ja voljela malo kasnije da više popričamo. A da odgovorim slikovitije na to pitanje kako ja objašnjam, mogu da kažem da me znate iz serijala Malo smo nadogradili i evo mene opet, jer svi putevi u Beogradu vode na to da malo nadogradimo. Povodom tog naziva Parižanka, meni to deluje suviše nekako lepo i uglađeno. Inače, takve građevine se mogu vidjeti širom Bliskog istoka. Meni je to nekako, ja bih to najređe nazvao stilom Severnog Teherana. Inače, baš evo da ova korona me je zatekla u Iranu gde sam proveo dobar deo zime i to je nešto stil kakav se može videti u tom delu sveta. I taj fenomen uopšte građevinskih tabli u Beogradu je jedan fenomen o kome stvarno treba pričati. Rekao je da prvo što je fascinantno je što ovde uopšte nije objekat na slici koji će biti ovde izgrađen, ali drugo je što ova tabla skoro pa ne daje nikakve podatke koje mora da da. Mi ovde ne vidimo koja je spratnost objekta, znači nemamo predstavu koji je gabariti, koja visina, šta će zakloniti, da li će zakloniti, a to, mislim, ne samo da treba da budemo obavešteni, nego tu smo zakonom obavezni da budemo obavešteni o tome. Tako da, na Beobuild forumu, koji je naravno generalan forum, jedan komentar je bio, ne znam tačno od kada, da ti podaci ni nisu napisani zato što oni još uvijek nisu dobili ni dozvolu. Pa ovo nije stvarno građevinska tabla, nego je više nekakva najava, čisto eto, investitor je izašao u susret da nas obavesti, ali evo stoji rešenje o dozvoli. Tako da, ova tabla je isto jedno krivično delo, jer ona ne daje informacije koje bi morala po zakonu da daje. I neko treba da reaguje. Kosančićev venac se prostira na jednom mestu koje prati nekadašnji šanac i nekadašnje zidine koje su se prostirale oko varoši, oko beogradskog naselja. I pravci tog nekadašnjeg šanca se i danas vrlo dobro mogu vidjeti. To su pravci tri venca, Obilićevog, Topličinog i Kosančićevog venca. Znači na ovoj savskoj strani su oni zadržani, na Dorćolskoj strani se oni danas na mapi grada ne vide. I imamo nekoliko tih mesta na kojima je to skoro očigledno, kao što je ovaj ovde ugao, jer je tu bio jedan od bastiona koji su se nalazili od 18. do 18. veka. Znači, ovo su bile poslednje kuće koje su se nalazile u samom gradu i iza njih se nalazila ta palisadni zid i iza toga jedan jarak koji je opkoljavao celu Beogradsku varoš. A ovo je konkretno kuća Trajković, ako se ne varam, 1896 ili tako nešto, pa to je lako proveriti, u kojoj inače živeo i jedan od hroničara Starog Beograda, Nikola Trajković, a ovo što ovde vidimo je bista Ivana Kosančića, pobratima Miloša Obilića iz Kosovskog ciklusa pesama, za koju, barem tako Nikola Trajković tvrdi da je takođe portret, ako se ne varam, njegovog dede koji je gradio kuću i koji je, kada mu je Petar Ubavkić predložio da na neki način obeleže to mesto i da podignu jednu bistu Ivanu Kosančiću, da je deda sugerisao da bi on trebao da ima nešto toga. Ovo je rekao, pa ti ćeš biti, to će zapravo biti tvoj autoportret, pošto ne znamo kako Ivan Kosančić izgledao. A ovo što si me pitao za sam izgled ovog pločnika, ovo je zašto se trotoar na srpskom takođe zove i pločnik. To su ove stare ploče koje su ovde dobro sačuvane, autentične. Recimo da su od pre 100 ili nešto više godina. I on se zove pločnik zbog toga što je bio napravljen od ovih ploča koje je svaki građanin je popločavao
ispred svoje kuće i imao obavezu da to i održava. Znači, ova trava je morala da bude počupana, sneg je morao da bude očišćen, nije smelo da bude nekog đubreta. Znači, taj deo koji je bio pločnik ispred svačije kuće je bio njegovo, da kažem, u njegovoj nadležnosti, za razliku od kolovoza i od ove kaldrme koje već zavisi sad to ko je čistio, su različite bile službe i dogovori. Ja kao istoričar i neko ko se izdaje za poznavaoca Beograda time što se bavio, ovde na Kosančićevom vencu mogu da primetim da je ovo jedna od retkih celina u ovom gradu gde se može ostiti duh Beograda od recimo pre 100 do 150 godina. Nema mnogo takvih mesta u Beogradu. Ovo je verovatno najspornije mesto na Kosančićevom vencu. To je mesto gde se do 6. aprila 1941. godine nalazila Narodna biblioteka Srbije. I onda je, kao što svi znamo, u nacističkom bombardovanju Beograda ona pogođena zapaljivim bombama i izgorela do temelja, skupa sa svim knjigama koje su bile unutra i koje nisu bile evakuisane, znači uključujući 1000 rukopisnih knjiga od kojih neke nisu ni bile ni proučene i 100.000 štampanih knjiga. I onda je nakon toga, posle rata, kada su vršena arheološka iskopavanja, došlo se od toga da ispod temelja Narodne biblioteke su pronađeni rimski ostaci jedne vile urbane, vrlo zanimljivi i lepi za arheologe ostaci koji su nam rekli dosta o starom Beogradu, ali onda nastao taj problem da šta raditi sa ovim, znači da li predstaviti te rimske ostatke u nekakvom konzerviranom stanju ili ono kako razmišlja većina ljudi u Beogradu, da zapravo treba da se ponovo izgradi zdanje Narodne biblioteke koje vidimo ovde, koje bi se naravno savršeno uklapalo u taj ambijent, jer to je bila jedna dvospratna zgrada, da kažemo, arhitekture koje se uklapa u ovu prostornu celinu Kosančićevog venca. Ali eto, ta diskusija se vodi poslednjih 50 godina. Da li izgraditi zgradu, bili su predlozi da bude izgrađeno nešto modernije, ali u istim gabaritima. Sad poslednje što je najavljeno, što je gradski arhitekta Marko Stojičić najavio ovde pre par nedelja pa mislim da je izašlo nekako saopštenje u Politici, je izašao članak i on je to na svom Twitter nalogu objavio, je da će Boris Podreka ovde biti zadužen za organizovanje nekakvog memorialnog parka. Sad nemojte me držati baš koja je to, ali tako nekako prilično opšte ime je uzeto za tako nešto, što će biti da će moći da se vide ti rimski ostaci, to znači će biti počupan sa ove korovi, to malo raščićeno, a sa druge strane da će biti nekoliko, verovatno, ne znam, tabli ili nečega što će objašnjavati gde je to bila Narodna biblioteka i šta se sve desilo. Inače, ovo je... A šta sad postoji od tih podataka, tabli, slika ovde? Ne postoji, evo, postoji ovo što su nekakve samo inicijativom ljudi, verovatno, ovde koji žive, je postavljena ovde slika i tamo postoji još jedna koja zapravo kaže šta se na ovom mestu desilo. To je jedna od većih kulturnih katastrofa u istoriji srpskog naroda, a ne postoji nekakva zvanična tabla koja bi objašnjavala. Tako da, ako ste slučajno ovde stranac ili ako niste obratili pažnju šta piše na tarabi, onda ste prošli pored ovog mesta i niste saznali ni za rimske ostatke, ni za Narodnu biblioteku, ni za šestoaprilsku bombardovanje. Ali to je ponovo posledica toga što je ovo je, kao što rekoh, već 50 godina taj projekat u nastajanju koji samo što nije, evo ih zato nećemo da postavljamo tablu zato što ne znamo šta će se desiti u sledećih 6 meseci, a se ništa ne dešava. Zgrada koja će biti iz Karađorđeve i peće se ovde gore na Kosančićev venac. Tu je najveći problem toga što na tom mestu gde će se zidati ta nova zgrada ansambla Kolo je mesto gde je postojalo istorijsko stanje Đumrukane, to je carinarnice, koja je jedna od prvih zgrada u Beogradu koja je podignuta u evropskom stilu iz 1835. godine, koje je bilo jedno lepo, veliko, jednospratno zdanje i koje je, pored ostalog, značajno zbog toga što se u njegovom dvorištu je odigrana jedna od prvih pozorišnih predstava u Beogradu. Znači, to je prosto jedno zdanje koje je, to zdanje inače porušeno 1944. godine u savezničkom, to je američkom bombardovanju i posle toga nikada više nije obnovljeno. I prosto je nezamislivo za jedan grad
koji nema tako puno starih građevina, da se odriče jedne zgrade koje imamo savršeno dokumentovane i za koju znamo skoro sve i koja je istorijska vrednost i za koju se stalno spominjalo da će biti u nekom trenutku obnovljena i da se onda na tom mestu odjedanput pojavi nešto što je svakako dobrodošlo. Ja mislim da Ansambl Kolo treba da ima takvu zgradu i da takve moderne zgrade treba da postoje u Beogradu, ali ne na Kosančićevom vencu i Karađorđevoj ulici, koja inače i taj deo Karađorđeve ulice obuhvaćen isto u okviru ove prostorne, zaštićene kulturno-istorijske celine. Tako da bi za celu tu stranu Karađorđeve koja je do danas preživela, zapravo trebali da budu prilično striktni zahtevi šta se gradi, kako se gradi i kako će to da izgleda, a ne da niču nekakvi futuristički projekti za koje imamo, hvala Bogu, 99% ostatka grada da se to tamo zida. Znači, isti slučaj kao zašto ne bi trebalo to podići na Beogradskoj tvrđavi ili zašto na Kalemegdanu ne treba da bude gondola, ista ta priča i za ovo zašto Ansambl Kolo ne treba da ima ogromnu zgradetinu na Kosančićevom vencu. Pozdravljam svaku odluku da se grade objekti kulture i objekti javne namene i da se to radi kroz provođenje arhitektonsko-urbanističkog konkursa. Problem je što ne postoji jasna procena šta su ti kvadrati. Multifunkcionalni centar u arhitektonskom rečniku ne znači praktično ništa i može biti interpretiran na bilo koji način. Takođe, sami ti konkursi su rađeni pojedinačno, a ne usaglašeni jedan sa drugim ili u okviru nekog šireg plana kako bi ovaj prostor trebao da se razvija. Ovaj prostor je prostor od najvrednije istorijsko-kulturno nasleđe koje mi imamo i zabrinjava činjenica da se ni Zavod, ni gradski, ni republički nisu dovoljno angažovali da se bave ovim prostorom. Skeptična sam kad se rade takve stvari i jako pozdravljam tu nameru jer nisam sigurna šta je ideja iza, jako mi je teško da protumačim interese koji se kriju iza, a ukoliko dozvolimo to propadne, odnosno da se prenameni jer odgovarajuća kvadratura i sadržaj ne odgovaraju zapravo stvarnim potrebama, onda smo napravili ozbiljan haos. A bilo kakve greške u urbanizmu ili arhitekturi su večne, one ne mogu da se poprave preko noći, nije to neko platno koje mi oslikamo pa onda prepravimo ako se ne sviđa, nego to podrazumeva onda da to tako ostane i propada kao i većina objekata koje su po Beogradu rađene baš tako ad hoc. Pa dakle, plan na kraju završava tim bilansom urbanističkih parametara, što je neka tabela koja pokazuje postojeće i buduće stanje i tu izostaje, na primjer, podatak o zelenim površinama. Dakle, plan pokazuje ovde gde je ovo poravnanje kod laguma, dakle, ta traka bi trebalo da ostane i jedna simbolična zelena zona kod rektorata, a ostalo je prepušteno zapravo projektantima da to reše. Sad, ova dva konkursna rešenja za Ansambl Kolo i za Gradsku galeriju, oni jesu to uvažili kao inkorporirali u svoje objekte, ali to je bila isključiva odluka projektanata, a ne onoga što plan nameće. Ne bavi se uopšte količinom parking prostora ni pre ni posle, kao ni komercijalnim sadržajima. Iako svaki od tih objekata preporučen ima 20% kompatibilnih, odnosno komercijalnih sadržaja. Tu imamo jedan apsurd. Sada, s jedne strane imamo tu zgradu Đumrukana iz 1835. Imamo zgradu Narodne biblioteke iz 19. i početka 20. veka. Znači, te stare zgrade ne obnavljamo. To nam je teško, problematično i tako dalje, a umesto toga zidamo nove zgrade koje treba da podsjećaju neobrazovanu populaciju na stare zgrade. Znači, to je taj problem, to je apsurd toga. Znači, sa jedne strane, umesto da stvarno podignemo one stare zgrade za koje imamo planove, nacrte, za koje znamo kako su izgledale i da na taj način zadovoljimo na neki način potrebu Beograđana da imaju malo više istoriju u svom gradu ili da ne zaborave svoju istoriju. Mi to nećemo da uradimo. Zašto? Zato što te stare građevine su imale određen broj spratova, određenu kvadraturu koja ne bi mogla da se proda, možda nisu bili komercijalnog karaktera i tako dalje. Ne, umesto toga mi ćemo da podižemo razne druge suludosti zbog toga što koje će moći da se sipa mnogo više betona i gde naravno sve pod parolom važno je da se gradi i da se ugrađuje. Ali mislim da tu ima zapravo još jedna stvar koja bi mogla da potkrepi to da to jeste kič, da mi možemo da tvrdimo da te zgrade jesu kič. Zato što ti kada podigneš ponovo Đumrukanu, ti dižeš istoriju koja zaista postoji, a uloga ovih objekata, ovih zgrada nije da ona stvara istoriju koja postoji, nego da stvara novu istoriju. Znači, kič, evo, Giša Bogunović ima odličan tekst isto o tome, o sjaju kiča u urbanom Beogradu. Proverit ćemo kakav je tačan naslov, ali Giša Bogunović o kiču, odličan tekst, i upravo govori o tome kako kič
ne podnosi današnjicu. On ili teži da prikaže tu bolju, svetliju budućnost koju će taj kič doneti, ili nekritički gleda prema prošlosti. Tako da, point ovih zgrada nije da one obnove nešto što mi imamo u svojoj istoriji, već upravo da stvore tu novu istoriju, novi identitet, novo neko, ne znam, utopijsko mesto u kome će sad ta elita da se osjeća onako kako bi želela da se osjeća. Jel te, to je ono što te zgrade prodaju. Taj novi neki identitet koji je de facto nepostojeći. A ja sam čula, sad ne kažem da je to za ovu zgradu, ali sam čula da postoji lik koji štancuje ovakve fasade za 1000 evra. Znači, ne kažem da je radio ovu zgradu i ovu seriju Parižanka, ali ovaj tip fasade, ti imaš zgradu, platiš lika, on ti napravi stubić gde treba, venac gde treba, ne znam, gožđe, vamo tamo, i za 1000 evra ti završi fasadu. Arhitektura je disciplina, nauka, umetnost, kako god hoće, koja se razvijala vekovima. I ti imaš 1000 godina su ljudi potrošili na promišljanja stilova, simetrija, pristup, pa ne znam kako to izgleda u gradu, šta to pokazuje, upotreba materijala. I onda mi u Beogradu 2020. godine dođemo do toga da ti zoveš lika da ti završi fasadu. Znači, vi kada pogledate arhitektonski fakultet, to je, evo, primer, odličan primer, arhitektonski, građevinski i tehnički fakultet u jednom objektu. Ta zgrada je podignuta u međuratnom periodu kada je Beograd imao neke evropske aspiracije, hteo da se približi tim evropskim gradovima, u tom akademskom stilu gradio i tako dalje i tako dalje. I ta zgrada tehničkih fakulteta je izgrađena u arhitektonskom stilu koji su tada imale državne zgrade, banke, znači zgrade od najvišeg značaja. Što nama govori, kada mi prođemo i kad vidimo taj objekat, da on potiče iz vremena u kome je to društvo jako cenilo inženjersku struku, inženjerske nauku, tehničke nauke. Znači, ta zgrada nama odmah govori o vrednostima tog društva, ajde da kažemo ideologiji, nekom sistemu vrednosti. Mi kada vidimo ove Parižanke, prva asocijacija, ja mislim svima koji su ili upoznati sa Skopljem 2014, je upravo to, Skoplje 2014. I to sad nije slučajno, zato što mi vidimo da to nije iz perioda iz kog se pokušava da se pokaže da jeste, i ove Parižanke pokušavaju da stvore neki novi identitet, i to je tog Pariza od pre 2 veka u kome bi sada nova beogradska elita, ili stara šta god, ali beogradska elita želela da živi. Sad, ja nisam protiv toga da se koriste, ne znam, stari elementi neke iz tradicije i da se oni danas upotrebljavaju. To je, mislim da može da bude fantastično. Kada to ima nekakav koncept, nekakvu inovaciju, kada vi uzmete neke tradicionalne elemente u bilo kom smislu i onda na neki način uradite nešto što je novo, originalno, što je danas sjajno. Vi u ovim zgradama nemate nikakav koncept. To je samo imitacija. A zapravo tvrdim da postoji, ispravljam se, jedan fantastičan koncept u tim zgradama koji se vidi, a to je koncept buđenja kvadrata. I to je jedini projektantski pristup koji je danas u većini prisutan u Beogradu i mi vidimo to u tim objektima, znači da oni pod prodajom nekakve lažne slike o nekom Parizu od pre 2 veka koji bi mi sad želeli da nam se stvori na ulicama Vračara i Dorćola, vi u stvari pokušavate samo da nabuđete što više kvadrata i da prodate što više kvadrata. Ono što je najveća laž sa ovim zgradama je što je ta zgrada apsolutno ista kao ovo ovde. Znači, ovo pored nje koja ima nekakvu fasadu skroz modernu, samo što je na tu fasadu su nalapljene te stvari. To je isto kao što Ljubo rekao, to je Skoplje 2014. Ti možeš bilo koju ovu zgradu ovde sad okolo da napraviš da izgleda isto kao ova. Znači, samo malo dodaš prozore koji se dešavaju lučno, ne arhitravno, možeš malo udariš gore malo neke stubove, malo neke zabate i tako dalje, i to sve bude rešeno i mi možemo da napravimo od bilo koje zgrade ovo, što je, verujem da je sledeći stepen da se vrednost stanova u Beogradu poboljšava tako što će neka zgrada iz modernističkog stila biti prebacivana u nekakav kvazi istorijski stil.